Kao što sam rekao, moj vaš gost je neko s kim se u mnogo čemu politički ovako ne slažem, ali koji je u mnogim medijima, a i onoj čuvenoj studiji koju je Rockefeller platio, Rockefellerov institut, studije koju je Jelena Milić radila između ostalog i njen centar za evroatlantske studije, označen kao, boga mi, jedan onako žestoki neprijatelj NATO pakta i svega živog što je vezano za evroatlantske integracije, što on kaže da mu i ne smeta da se on time apsolutno ponosi, ali kažem zbog toga što je u mnogim medijima označen na najgore mogući način, ocrnjen, i pritom što svakako ima sudski postupak još uvek, ja ne znam stavno da li je završen, ali kako god, vezano za ono što je njegova organizacija označila 100 i nekoliko kvislinga i plaćenika ili kako god, pa zato se vodi postupak. Eto, meni je to jako bilo zanimljivo, zašto imam suda tako nekakvu blokadu, meni je bilo zanimljivo da bude kod nas gost. Moj vaš gost je Ivan Ivanović iz Srpskog narodnog pokreta Naši. Znači nije 1389, nego Srpski narodni pokret Naši. Pomaže Bog, dobro dan, dobrodošli. Bog ti pomogao, hvala na pozivu. Pa kako se osjećaš ovako? Stvarno si, kao u onoj knjizi što si pisao, šta su vam sve nekada radili, razne službe, kako su vas pratile, jer to zaista i danas tako, odnosno, da li dalje imate tok i atak tih evroatlantskih prijatelja ili neprijatelja, kako ih vi zovete, i kako to izgleda živjeti tako? Da, pa pritisci su tokom godina postali samo veći, što se da i videti tokom proteklih meseci našeg rada. Kao što si već rekao, mi smo napravili taj čuveni spisak srbomrzaca i taj proces i dalje traje i ono što je najčudnije, on se vodi već više od 2 godine. Ono što je još interesantnije u vezi svega toga, to je da većina ljudi koje smo stavili na taj spisak izjasnila se kako nisu ugroženi i jednostavno kako mi nismo izvršili nikakvo krivično delo prema njima. Međutim, tužilaštvo je uporno insistiralo da se izmisli kako je Srpski narodni pokret Naši, odnosno kako sam ja napravio nekakav progon tih lica time što sam objavio spisak. Ono što je najzanimljivije, na tom spisku ne postoji ni jedno krivično delo naše. Mi smo samo pobrojali stvari koje su ti ljudi radili tokom proteklih godina. Tako da niko ne može da kaže izvršili ste konkretno to i to krivično delo, pozvali ste na linč nekoga, izmislili ste određene stvari. Ne, mi smo bukvalno skupili iz dnevnih listova njihove izjave i davali smo naše konstatacije na to. Kao što su oni preko raznih internet portala nas nazivali Putinovim fašistima, ekstremistima, desničarima i moje lično pravo je da ja dam njima svoju političku konstataciju. A zanimljiv je ta inženjerika, Putinovi fašisti. Rusija koja je izgubila 27 miliona ljudi u borbi protiv fašizma i nacizma, kao Putinovi fašisti. To je potpuno nevjerovatno. Pa to je jedna rečenica, odnosno reč koja se koristi za sve neprijatelje Evropske unije. I bilo ko da je i komunista, je čak kao što ima i veliki broj tih komunističkih partija u Rusiji, oni ih nazivaju, eto, to su fašističke partije koje podržavaju Rusiju. Ono što je interesantno za SNP Naši, mi smo jedina desničarska, da kažemo, partija koja je zajedno sa komunističkom partijom organizovala protest. I sada neko da se pojavi da kaže nama kako smo mi fašisti. Znači, to je u svakom smislu suludo. Inače, zanimljiva je ta studija Jelene Milić. Ja sam pročitao od A do Š celu. I moram priznati da sam zaista sebe mazohistički naterao da to pročitam, ali morao sam da vidim. To je neverovatna priča i konstatacija kako Rusi putem neke meke moći ovde napadaju Srbiju i ne znam šta sve rade. Pritom nikako je ne smeta meka moć Amerikanaca. To je potpuno valjda legitimno i normalno. Ali ovo je, ja ne znam, evo vi ste označeni kao potpuno neka proruska organizacija ovde, da vas Rusi plaćaju, da ste vi bezmalo neki NKVD njihov ovde ili FSB sadašnji. Da li je moguće, mislim, odakle takve ideje? Pa svima je jasno odakle dolazi čitava priča Jelene Milić. Jelena Milić je žena koja je postavljena kao nosilac te evroatlantske priče u Srbiji. I njoj naravno ide u korist da izdaje takve pamflete, jer će time stvarati nekakve izmišljene i lažne neprijatelje. Pritom studiju plaća institut braće Rockefeller, znači piše čak institut. Da, to smo baš i mi objavili u našem saopštenju. I ona je nas to označila kao nosioce te ruske meke moći u Srbiji, kako smo mi veliki neprijatelji evroatlantskih integracija, ali ono što je još strašnije,
to je da je Srpski narodni pokret naš Jelenu Milić stavio na taj čuveni spisak srbomrzaca. A zamisli sad situaciju, mi smo na taj spisak samo stavili Jelenu Milić i napisali čime se ona bavi. A čekaj, može li obrnuto ovo što je ona dala studiju, pa i to je neki poziv na linč? Mislim, i tu si označio neke ljude. Naravno, i sada tu dolazi do suštinske priče. I tu baš priču što mi je bilo milo započeo je Dnevni list Politika. Na naslovnoj strani objavili su kako smo mi napravili naš spisak i zbog toga sam ja bio uhapšen, bio sam par dana u pritvoru i zatim je započelo ovo maratonsko suđenje. A na primjer, kada se radi o Jeleni Milić, njoj je dozvoljeno da za svakog kaže ne, oni su ispostava ruskih službi bezbednosti. Za nas je čak napisala da smo saradnici nereformisanih delova srpske službe, odnosno srpske državne bezbednosti i da mi zajedno sa srpskom državnom bezbednošću organizujemo nemire, napade na ljude ili ne znam šta već. Znači, mi smo jedna praktično paravojna formacija koja služi za obračun sa svim političkim neprijateljima po njenom... I to je poziv na linč i klevetanje ljudi. Naravno, to je teška kleveta. To je kleveta kada pogledamo ne samo nas, nego to je kleveta i za srpsku državnu bezbednost da koristi neke sad grupacije, kako nas oni već predstavljaju, da napadamo ljude ili ne znam šta već da radi. Vi ste inače, a to je sad neverovatno, to je čitavoj studiji, ide kritika ka Vučiću da on zapravo je podlegao toj ruskoj mekoj moći i ne znam šta. Vi koji ste ne znam kakvi protivnici Vučića, ne znam šta sve njemu niste napisali, najgrđe onako, sad ste vi nekako nivelisani, stavljeni da ste bezmalo njegovi saradnici. Kako je došlo do tog zaključka? Da, znaš kako, kao što si sam rekao, mi smo i prvi, čak u Srbiji, koji su organizovali prvi protest protiv Vučića prošle godine na Trgu Republike. Ali međutim, kako su već različita dešavanja u politici, očigledno je da njima smeta što Vučić gaji tu saradnju sa Ruskom federacijom. Mi bi voljeli da je to na mnogo veći način i da je to totalno okretanje od Evropske unije. Međutim, tim evroatlantskim strukturama u Srbiji smeta bilo kakav vid saradnje sa Ruskom federacijom. I zato će oni vršiti pritisak i na Vučića koji gaji, možemo slobodno reći, odlične odnosi sa Evropskom unijom i sa svim tim organizacijama, ali oni će staviti nas u istu ravan kako bi pokušali da izvrše što veći pritisak na vladu kako bi se okrenulo od bilo kakve saradnje sa Rusijom. Vi inače niste, iako ste protivnici Vučićevi, i to ja moram priznati da nisam odavno nešto tako brutalnije, žešće čitao. Jeste, stvarno su bili... Vi ste onako baš bili po tom pitanju veoma, veoma aktivni. Dobro, svako ima pravo na neko svoje viđenje, ali vi niste pristali da budete deo ove priče Ne davimo Beograd. I vi ste čak se žestoko tome suprotstavili. Zašto? O čemu se radi? Ja sam rekao i mojim saradnicima u pokretu i ljudima koji nam se javljaju. Ja ne želim da budem kamen u rukama stranih službi koje će me koristiti za njihove političke obračune. Njima je sada problem Vučić i šta je suština? Sada je problem Vučić zbog saradnje sa Rusijom i oni će možda oterati Vučića i ko će doći? Da li će doći Radulović, da li će doći Tadić, da li će doći Žuti. Ono što je evidentno na srpskoj političkoj sceni to je da su te, da kažemo, demokratske stranke totalno razbijene i uništene. Ono što je moje viđenje, što ja mislim da su strane obaveštene službe, odnosno CIA u Srbiji, trenutno u potragom za ličnošću koja će biti novi lider te nazovi demokratske opozicije. Ono što je po meni još interesantno, ti protesti Ne davimo Beograd, oni su krenuli najpre prilično dobro zamaskirani. Dok nije počelo da isplivava ko stoji u stvari iza čitave organizacije. Tu su upleteni ljudi iz brojnih nevladinih organizacija koje su radile godinama na propagandi da se Srbija okrivi kako smo ratni zločinci, kako su promovisali da je Srbija odgovorna za takozvani genocid muslimana u Srebrenici, za popularizaciju LGBT populacije. Čak im na mitingu i govorila jedna od tih čuvenih lezbejki koja je bila u nekom zanosu, histerisala i urlala. Ono što je za mene još interesantnije, njihov svaki skup počinje pesmom Maj Karmela. A sada kada pogledamo čitavu situaciju, sve te nevladine organizacije za mene su otvoreno fašističke organizacije. I to je jedini slučaj gde na svetu fašističke organizacije počinju svoje skupove antifašističkom pesmom. A kažem da su fašističke zbog toga što se nikada nisu oglasile kada su Srbi bili ugroženi. Nikada nisu napravili nijedan protest protiv NATO pakta. Svuda na svetu levičari, komunisti prave proteste protiv NATO pakta. Pogledajmo Grčku, pogledajmo Italiju, pogledajmo Španiju. Izlazi na stotine hiljada levičara, komunista da protestuje.
Ono što je još interesantnije, u Grčkoj praktično nema velike ideološke podjele ni između komunista, ni između desnice. Praktično to su neke drugačije podjele i svi se bore za socijalnu pravdu, svi se bore protiv svoje zemlje i njenog učlanjenja u Evropsku uniju, bore se protiv NATO pakta. Ne, u Srbiji, da kažemo, levičarske organizacije služe isključivo za obračun sa Srbima. Problem sa Savamalom, okej, problem je sa Savamalom. Ali zašto nikada nije bio, zašto se ti ljudi nikada nisu oglasili povodom drugih stvari? Evo, recimo koliko puta su paljeni manastiri na Kosovu i Metohiji. Naravno. Kulturna baština uništavana srpskog naroda, koliko hoćete, put u Republici Srpskoj, da ne kažem, stalne atake. Nikada se niko nije javio. Naravno, njima to nikada nije bio problem. Dok sa druge strane, srpski narod dobija zbog Kosova podršku od svih levičarskih organizacija iz čitave Evrope i sveta. Svi su uz nas. Šalju nam razne vrste pomoći. O desničarskim organizacijama neću čak ni pominjati. Tako da, čitavi ti protesti, vidi se da su montirani i prošli protest sam baš ispratio od početka do kraja. Imali su svoj prenos je bio preko interneta i baš sam pratio kako se sve događa. Vi ste inače veterani protesta, tačno znate kako to ide. Sad, ajde da objasnimo. Da li može jedan takav protest da se organizuje bez logističke neke podrške novčane? Jer vi kad ste to radili, ja to dobro znam, to je bila muka živa kako da napraviš, da skrpiš novac za bilo šta, znači da te neko primeti. Vi ste morali čak i razne performanse da izvodite uz pomoć štapaljka da bi privukli pažnju. A ovi imaju neverovatnu logističku podršku, medijsku, kako god hoćete, neviđeno nešto što je nezapamćeno da jedan takav pokret ima takvu logistiku. Naravno, i baš oko toga kada govorimo, slični protesti ne odvijaju se samo u Srbiji. Pogledajmo samo kako je već nazivaju u Makedoniji šarena revolucija. To su protesti koji se organizuju isključivo po udžbeniku koji je izdala CIA. I to je udžbenik kako organizovati nenasilnu revoluciju i nenasilne proteste po državama koje ne odgovaraju njihovom vidu kako bi trebala da se organizuje neka država ili kako oni doživljavaju, kako bi trebala da bude demokratija u nekoj zemlji. Tako da imamo proteste u Makedoniji. Zatim su počeli bili protesti u Republici Srpskoj. Zatim su počeli i protesti u Crnoj Gori. Ono što je interesantno, kada su išli protesti, pa ako ste primetili ona isečena slova koja se nose... Kao ostavka, da. Da. Isti takvi protesti sa tim slovima su bili u Crnoj Gori, ista takva slova su se nosila na takozvanoj šarenoj revoluciji u Makedoniji. Znači, trenutno Balkan je izuzetno interesantan Americi i Balkan je potencijalno stvarno bure barut. Mada moram priznati, to kod Crne Gore nikako da povatam ko tu podržava tamošnju opoziciju. Evo vidimo da su Rusi podržali opoziciju zato što traži da se ne uđe u NATO pakt, ali s druge strane vi imate direktnu podršku zapadnih struktura tim istim protestima, gde imate neki deo tih ljudi na tim protestima koji su potpuno prozapadno orijentisani. Uopšte mi nije jasno ko tamo to radi i podržava. Očigledno je da je to sukob više interesa. Milo Đukanović zna se kome ne odgovara, međutim, postoje i druge opcije koje žele da skinu Mila Đukanovića, koje se također guraju sa zapada. Tako da je to jedna totalna zbrka i konfuzija. Samo da završimo, znači, oko ovih skupova Ne davimo Beograd. Sve one parole koje se donose, vidi se da su svaka je unapred pripremljena. Gledao sam da su bile sve popakovane onako na duži, da su govorili ljudima uzmite ovu, gde će ko da stane, kako će da se nosi. Također, vi ste već pričali, koliko sam primetio, izlazili su članci da su u Brazilu već bili ovi patkica protesti. Tako da je to stvarno nešto što CIA organizuje. Oni uvek imaju u tim priručnicima koje sam ja čitao. S tim što mora da sad neke stvari malo ljudima tu pojasne. Znači, u Brazilu se dogodilo da su rušili predsjednicu koja je davala sirotinji pare. Znači, koja je uzimala od bogatih bezmalo i davala sirotinji, a onda su i bogati napravili protest sa patkicom gde su nju prikazali kao patku i male pačiće, to je sirotinja, i na jedan ružan način su, kako da kažem, rugali se njoj i sirotinji. I ovdje istu tu patkicu, ti koji danas pričaju da smo mi robovi, fabrika, multinacionalnih kompanija, ne znam čega, oni tu istu patkicu, kapitalističku krajnje, drže kao svoj simbol. U tome je suština, ja ti govorim, znači, na što se svodi cijela njihova priča. Ne, nisu oni levičari, oni su lažni levičari, oni služe isključivo kao produžena ruka različitih obaveštenih službi. Ono što je još tragičnije, na njihovim skupovima imaju veliki broj studenata i veliki broj mladih ljudi. I oni ne vide šta se dešava, jer tamo je stvarno neka urbana ekipa, uvek su
slobodno mogu da kažem, drugačije mentalni sklop tih ljudi koji organizuju čitave te skupove. Ima tu i anarhista različitih levičarskih organizacija i među mladima, među studentima, to je popularna priča, družimo se, tu je urbana muzika, nema nikakvih sad teških priča i kao idemo, zezamo se, idemo na skup, prolazimo, provociramo režim ili ne znam šta već. Ali suštinski za te priče očigledno je da neko stoji, očigledno je da iza svakog skupa se valja i nešto novo. Na prošlom skupu je govorio Janko Baljak, na primjer. I odmah je izašao sa pričom, više problem nije Savamala, sada je problem Ratko Mladić i ratni zločini u Srebrenici. Znači, kako odlazi polako priča... Pre ste mi rekli da već na sajtu imaju, sad doći na Srbiju da to prošire, nije više pojenta samo Savamala. Da, pa već kao sada u komentarima javljaju se pojedini kako trebaju da se pokrenu određeni protesti, da se ne davi Srbija više, nego više nije problem Beograd. Ako treba da dođe do smene Vučića, po meni nikako ne smijemo da dozvolimo da dođu oni koji su ne jednom gori, nego 200 puta gori. Oni bi ljude kao ja streljali po ulicama, u to sam ubeđen. Mi sa Vučićem koliko god da ratujemo imamo ne znam kakve sukobe, ali nikad to nije došlo do toga da dođe neko sad da me izvede ispred kuće i da me strelja. Ali kada se pojavi Janko Baljak i govori dosta je bilo da Srbiju podržavaju ratni zločinci, dosta je bilo ovoga, dosta je bilo onoga. On konkretno čovjek poziva na obračun sa ljudima kao što sam ja. Meni niko ne može zabrani da veličavam Ratka Mladića, Radovana Karadžića, srpske junake, ali međutim, toj, da kažemo, levici proameričkoj izuzetno smetaju... Koliko ste vi dobili poruka raznih pretećih na razne načine u periodu kada delujete? Na stotine. Kada smo, na primjer, u Aranđelovcu, kada je bilo snimanje ono čuveno emisije Peščanik, meni su tad otvoreno pretili smrću. Znači, bit ćeš ubijen, platit ćeš za ovo što ste prekinuli snimanje emisije, kako ste smeli, vidjet ćeš šta ćete se dogoditi. I sad, vama nikada niko nije stao u zaštitu? Nikada. Mi imamo situaciju novinara Kesića gde mu isto navodno je neko pretio i to se sad diže ne znam dokle do nebesa, što naravno u redu, ne sme niko nikome da preti, mora da bude apsolutno sankcionisan. Međutim, za ono što on izgovorio o Republici Srpskoj, ne misli za ono budale zato što su mu to namontirali, znači ubačen je, da budemo potpuno precizni, nego za ono kako se on sprdao, da je to na šta liči Republika Srpska i tako dalje i njemu je neko pretio što je za osudu. Međutim, to se diže svuda. Staje su njegovu zaštitu. Zašto recimo vama niko ne bi stao u zaštitu kada vam neko pretio? Zato što nas ne pomažu zapadne strukture. Eto, to je isto kao oko ovog spiska. Mi izdamo spisak na kojem ja nisam napisao nikakvu laž da sam rekao, sad, Jelena Milić je u sprezi sa ambasadom Amerike, oni joj daju oružje kojom se finansira. Ja to nisam pisao. A ona je međutim za nas rekla, ne, Ivan Ivanović i naši su produžena ruka nereformisanih delova službe bezbednosti i oni napadaju ljude, vrše pritiske, ne znam šta. To su ozbiljne, možemo reći, pretnje. Može neko stvarno iz neke obaveštajne strane službe da pomisli, pogledajte ovaj čovjek šta radi. Znači, on je terorista. Kao agenta, da, pa šta? Da, ne, ruski agent ovdje terorista, ko zna šta Rusi spremaju preko njih. Znači, to su ozbiljne kvalifikacije i ozbiljne laži. I upravo zbog toga mi nemamo takvu podršku. Nas niko ne finansira sa zapada da nam daje 100.000 evra, da nam ugurava ne znam koliko novca, da ako bilo ko pokaže prstom na mene, da će skočiti čitava mreža nevladinih organizacija u moju odbranu. Ne, naprotiv, oni će kažu treba ga zgaziti dodatno, mislimo da... Pa naravno. Ono što je meni upalo u oko i što je za mene stvarno bilo strašno, objave u Politici kada je izašlo to, mi smo objavili naše saopštenje, Politika nam objavi. I stavi se fotografija neka moja nesrećna, ne znam odakle, i nekako, ne znam, zagledan sam negdje nasmijan i Jelena Milić, njena klasična fotografija sa neke konferencije za štampu. Javlja se ova nova direktorka Fonda za humanitarno pravo, što je umjesto Nataše Kandić. Njoj je smetala moja fotografija u Politici i citiram kako je rekla, Ivanović je u Politici kao neko bezazleno lane, a Jelena Milić kao predstavljena je kao demon sa iskeženom vilicom. Pa ona žena tako izgleda. Oni su stavili njenu fotografiju, moja fotografija, što je takva, ja ne mogu sada zamenim svoje lice i svoj izgled. Znači, to ide dotle, hoću da kažem šta se sve gleda, čak i kakva je fotografija. To je totalno ludilo. Mislim, ja mogu da
se nekada i naljutim na određene kolege koje rade u određenim redakcijama, meni fotografiju namerno biraju te ili kad držiš, ne znam, ruku ovako i onda stave ko kretena u novinama, ali sad treba se ljuti zbog fotografije, ajte, mislite. Da, ali oni su čak išli dotle da je njima smetala fotografija koja i meni smeta jer je neka stvarno bez veze gde sam nešto zagledan, ne znam čak ni gde su me fotografisali. I njima je i to čak smetalo, zato kao što, eto, ja sam tu bezazlen, pa ja ne znam kakve moje fotografije trebaju da budu, da bi njima odgovarali, da se slikam sa nožem u ustima. Da vam nacrtaju brčiće na Hitleru, pa da, eto, vidite, to je to pravo. Pa njima bi to najviše odgovaralo, ali u suštini kada sve čitavu priču pogledamo, oni su za mene fašisti. Mi ni u kom slučaju ne možemo da budemo fašisti. Mi ne sarađujemo sa tim okupacionim zapadnim zemljama koje su bombardovale Srbiju, koje hoće da okupiraju Kosovo i Metohiju, koje uporno preko različitih vidova sile i manipulacije žele da naprave nešto od Srbije uprkos tome što se narod Srbije sa tim ne slaže. Znači, to je fašizam, to je nacizam. Znači, kada hoćeš da nametneš nešto na taj nasilan način. Mi smo se uvek, kakvi god da smo, nikada nismo stvarno pravili nikakvo nasilje. Čak i kada su nas iz Demokratske stranke stavili na onaj famozni Ustavni sud da nas zabrane, nisu mogli da nađu ni jedno jedino krivično delo ili da smo napravili nekakav vid nasilja, jer stvarno se time ne bavimo. Kao što si sam rekao, jeste, imamo brutalna saopštenja, imamo brutalne konferencije za štampu, često imamo i te skupove na kojima se svašta kaže kako bi se vršio pritisak i na Aleksandra Vučića i na SNS i na režim da se neke stvari ne urade, ali nikada niko ni od nas rekao streljat ćemo Vučića, obesit ću Vučića, mislim, ne bavim se, jednostavno ne bavim se time. Koliko god neko može da dođe sada i da kaže treba da se pozove na to ili ne, mislim, to su sulude stvari. Sada u Srbija koja je u totalnom haosu, gde se više ne zna šta se dešava, još je ostao jedan građanski rat da se pretvorimo u Ukrajinu i da nestanemo u jednom zemlju. To je inače često Jelena Milić u svojoj studiji zamera, to je takozvana Vučićeva izjava o tome da bi u Srbiji mogla se dogodi ukrajinizacija, odnosno da, pa traži da se pojasni šta je mislio pod tim terminom, ko da to je sad, ne znam, ne znamo da saberemo 2+2, pa da nam nije jasno šta neko priprema. I taj Euromajdan je pripremalo nekolicina njih, 10-15 hiljada njih koji su ludovali, dobro plaćeni bili na tom tamo trgu, pa su izveli revoluciju. Ono što je razlika u odnosu neke ranije te revolucije, makar su nekada tražili da imaju legitimitet u izborima. Vi danas nemate izborni legitimitet, rušite režim bez izbornog legitimiteta i to tako neko radi. Da li postoji opasnost u Srbiji se u tako nešto prerastu i protesti? Pa moje lično mišljenje je da će oni ove proteste Ne davimo Beograd sve više i više širiti, kao što smo već pričali, da će pokušati da prošire to na čitavu Srbiju. I oni jednostavno traže bilo šta da bi moglo da dođe do nekakvih protesta. I ono što je interesantno, čitao sam pre analizu Aleksandra Dugina, čuvenog geopolitičara, i on je baš pisao o stanju u Ruskoj federaciji. I govori o tome kako postoje brojne organizacije u Rusiji koje on naziva petom kolonom, i kaže, ta peta kolona okuplja uglavnom te liberale i demokrate. Kaže, ali ono što je interesantno, oni su uspeli da u priču uvuku i desničare koji daju masovnost. I ono što je ovde opasnost, sljedeća, da na tu priču, gdje je veliki broj, da budemo iskreni, tih, da kažemo, desnih grupa i desničara, nezadovoljan Vučićem, pre svega zbog potpisivanja Briselskog sporazuma, i video sam da su pojedini ljudi odlazili na proteste Ne davimo Beograd. Sad, što je naš cilj? Da li je naš cilj da pomažemo otvorenu agenturu CIA zato što sam nezadovoljan Vučićem? Ok, ja sam nezadovoljan Vučićem. I sada rušimo Vučića da bih doveo koga? Da bih doveo ove iz LGBT organizacija, da bih doveo Janka Baljaka, da bih doveo anarhiste ili ne znam koga. Znači, otkud se to zapatilo narod, ti anarhisti? Mislim, odakle bre to, gde su se ti ljudi pojavili? Kako anarhisti? Pa ja sam, mogu ti reći, pratio njihov rad dugo u Srbiji i sada su, da kažemo, podigli su se na jedan ozbiljan nivo i ima veliki broj tih manjih organizacija koje deluju na teritoriji Srbije. Pa evo ti još jedna priča. Da li se sećaš kada su iz one anarcho-sindikalne inicijative Ratibor Trivunac, ako si čuo za njega, kada su bacili molotovljev koktel na grčku ambasadu? Sećam se kako. Zamislite tu šizofreniju, znači Grčka koja nam je veliki prijatelj i on je sad zbog
svoje odanosti grčkim anarhistima bacio molotovljev koktel na ambasadu Grčke. Sada, zamisli situaciju. Meni traži tužilaštvo 5 godina zatvora zato što sam izdao spisak. Zamisli šta bi bilo sa mnom da sam ja bacio molotovljev koktel na grčku ambasadu. Ili na američku. Ili na američku. Pa to bi mi bio kraj. Znači, nikome nikada više ne bi vidio. Međutim, oni su bili par nedelja, par meseci, nebitno, i sada se brane sa slobodi. Naravno, pretpostavljam da im neće biti ništa. Naravno, ja ne želim da im bude ništa, nego hoću samo da govorim o tim dvostrukim standardima. Znači, svako ko se bori protiv Srbije, ko se ne zalaže za da Srbija bude jaka država, da bude u savezu sa Ruskom federacijom, ko ne želi da bude Srbija u Evropskoj uniji, ko ne želi da Srbija bude sa NATO paktom, on je najveći problem. Njega treba streljati, on će biti na spisku, on će biti saradnik službe bezbednosti za napade na sve koji se sa time ne slažu. Znači, tu je odmah si u milion problema i stvarno te prati milion različitih obaveštajnih službi koje žele da vrše pritisak na tebe. Inače, samo da kažemo, upravo stigla vest, ne znam sad da li će biti potvrđena koliko toliko, ali uglavnom Miroslav Mišković je dobio 5 godina robije i 8 miliona, ne znam, dinara koliko treba platiti zbog utaje poreza. Prvostepena presuda. Ja mislim da je, osuđen je na 5 godina. 5 godina zatvora, novčanu kaznu. Kakva je kazna, takva je. Verovatno će se žaliti u drugostepenom postupku, pa vidjet ćemo kako će dalje ići. Često ono što i vas još dodatno uvezuju, kao i mnoge neke druge organizacije, a to je strahovita pomoć od strane crkve. I crkva je ovde otprilike saradnik ruske službe, koliko sam je mogu da shvatim kod Jelene Milić u studiji. Vi ste i bili veroučitelj, ali kakve veze ima sada Srpska pravoslavna crkva i sinod Srpske pravoslavne crkve sa vašim organizovanjem? Sa našim organizovanjem Srpska pravoslavna crkva apsolutno nema ništa. Znači, nikada nismo sada išli. Zamislite, sad ja idem u crkvu i kažem, dajte mi novac da organizujemo skup. Mislim, to je totalna budalaština. Mi smo uvek gledali kako mi da pomognemo crkvi oko različitih stvari, na primjer, oko tih humanitarnih organizacija kada se skupljao novac za Kosovo i Metohiju ili za decu. Ono što jedino nas vezuje sa crkvom, da smo vernici Srpske pravoslavne crkve i nikada čak ni to nismo nešto posebno nametali kao ko svi mora da budu pravoslavni veroispovesti ili bilo šta. Do te mere, evo, čitamo u Blicu već danima kako je patrijarh rekao odlučno ne ruskom patrijarhu oko sabora koji se trenutno na Kritu dešava. I to je potpuno neverovatno. Znači, do koje granice ludila tu ide da neko želi da potpuno podeli, posvađa Srpsku pravoslavnu crkvu sa Ruskom pravoslavnom crkvom? Da, to ti je klasičan primer šta im sve smeta. Znači, smeta im čak i saradnja SPC i Ruske pravoslavne crkve. Znači, to dotle ide. I sada, kako oni već to zamišljaju, oni misle sada ruski patrijarh okrene srpskog i kaže mu ne možeš da ideš na Krit. Mislim, to je totalna budalaština i glupost. Ako neko zamišlja da crkva tako funkcioniše, naravno, svaka crkva je odlučila za sebe, naši su otišli na Krit i rekli su čak šta će uraditi. Imaju dobar stav, mogu da kažem. I mi smo tamo otišli, ali tražimo da se razgovori o onome što traže crkve koje nisu došle. Sasvim korektan jedan i normalan stav. Pazi, suština je da od razgovora sa nekim ne može ništa loše da bude, niti će naša crkva propasti tim što je otišla tamo. Juče, baš kada sam objavio da dolazim kod tebe i lik mi piše u komentaru, kaže, i ti si pao. Ja kažem, zašto sam pao? I sad on kao, ne, ko je otišao tamo, nije se izvukao, ili ne znam, neke priče komentarišu. Rekao, ljudi, ja odlazim i kod Đuke, isto kao što odlazim kod svakog, zastupam svoje stavove, ja sam bilo gde da odem. A poslovnog Brankičnog insajdera, više vas nigde nisu zvali na tim medijima, kažemo Soroševske provinijencije, više vas tamo ne zovu? Na B92 išao sam i još jednom, posle toga zakačio sam da odim i utisak nedelje. Od tada je bilo loko, ali to je davno bilo što? Da, i od tada, posle tog utiska nedelje, jer su oni čitav utisak nedelje montirali da vrše velike pritiske na mene i mislili su sad ne znam šta će se dogoditi. U suštini nije se dogodilo ništa. Bio sam sa Sonjom Biserkom, pokojnim deretom i bio je ministar Selaković sadašnji. Znači, nas... Da, seća se te emisije. Da, jer to je tada stvarno se vrtelo. Isto smo pričali tu našu priču oko nevladinih organizacija i objavili smo spisak ko se finansira iz kojeg fonda.
i naveli smo i čak i pojedine medije. Oni to stave na svoj sajt, ne razumem šta se sad bune ako je neko... Ali suština svega, što smo mi te podatke preuzeli sa tih fondova koji daju novac srpskim medijima. I pošto smo mi to objavili, to je postao strašan i strahovit problem. Ono kada smo već govorili oko tih finansiranja medija, pa smo čak stavili one internet novine nesrećnog Petra Lukovića i on je dobio neku cifru sada $50-70.000. Mi smo to stavili. I on je digao dževu, eto, prozivaju nas kako se finansiramo iz stranih fondova. Pa mislim, ti se čoveče finansiraš iz stranih fondova. A inače na tom sajtu mene su pa na stotine puta nazivali fašistom, Duče iz Aranđelovca, u komentarima govore kako nas treba sve dići u vazduh, kako nas treba pobiti. I to su otvorene pretnje. Ja nikada nikom nisam uputio ni jednu takvu pretnju. Zamisli sada da sam ja napisao ili Vučića treba dići u vazduh, znači bija bi mi stigla za pola sata kući. Znači mi se nikada nismo bavili takvim stvarima, niti smo govorili Natašu Kandić treba obesiti na trgu u Beogradu, Sonju Biserku ili ne znam šta. Znači to su stvarno dvostruki standardi i tu se vidi koliko je jak i prisutan pritisak stranih obaveštajnih službi u Srbiji. A moram da vas pitam, jel su vam tražili ti likovi iz tih, ne baš direktno iz Ne davimo Beograd, ali generalno ljudi bliski tom pokretu i opšte tim protestima, da i vi učestvujete u protestima? Je li bilo pritisaka, kaže, ajde vi dođite? Nama su se javljali, ne mogu da kažem da mi se javio neko od tih što su govorili ljudi, ali javljali su nam se pojedini ljudi, ajde vidite, objavite. Prvo je krenulo, objavite na našim stranicama, na Facebooku, pošto imamo gomilu stranica koje su velike, da pozovemo na proteste, pa su onda slali, kada smo pisali kao je šta pozivate da ljudi ne dolaze jer vi podržavate Vučića, vi ste za Vučića, šta branite Vučića i tako neke... To su bezvezne priče. Znači, u početku je bilo da zapravo oni objedine sve, i leve i desne, i da svi kao idu, ali... Pa čitav protest je bio zamaskiran, jer to se pojavila kao grupa nekih omladinaca iz neke inicijative Ne davimo Beograd. I onda su oni započeli tu svoju priču, međutim, što smo mogli da vidimo na posljednjem skupu, to se polako, osim u slučaju Savamala, razvija i u otvorenu mržnju prema srpskom narodu i mržnju prema srpskim junacima i herojima iz Republike Srpske i mržnju prema Republici Srpskoj. Kreće ponovo priča o mračnim 90-im, kreće priča o genocidu koji je izvršen u Srebrenici. Ono što je interesantno što sam primetio, Jelena Milić je bila na zadnjem skupu koji je bio, slikala se, ne znam koja je još neka ženska osoba sa njom i ispod je napisala kao strani plaćenici. To valjda mislim na vas što ste rekli da su finansirani sa zapada. Ali ono što je očigledno Jelena Milić jeste finansirana sa zapada, čak i sama napisala da je njenu studiju finansirao Rockefeller centar. Inače i onaj skup kada je pro-NATO bio, govorila je kako je to finansirala američka ambasada, tako da tu nema nikakvih nedoumica. Ima nekih desničarskih pokreta koje su, čak i stranaka koje su pristale da idu na to, vidim da sad se nešto kao povlače, mada ova jedna, govorimo o Sandi Rašković-Ivić, ona i dalje ide na te proteste, ona tamo... Pa primijetio sam nju kada je bio prvi skup Đorđa Vukadinovića i bili su na tom skupu. Bio Mašićin koji na Twitteru do duše napisao da više tamo neće da ide, ali ova ide. Bili su, vi ste od njima i knjigu objavili o pokretu Dveri, bili su i oni, ne znam da li će dalje ići, ali kako to komentarišete? Pa komentarišem, ajde da za taj prvi skup koji je došao i koje je ono otvoreno protiv Vučića, smatrao je da ajde da se vrši što veći pritisak na njega, pa nebitno ko pravi, ajde da se skupimo svi. Ali međutim, kada se već vidjelo šta se dešava, ja pretpostavljam da će oni prestati da dolaze. Ali ono što je za mene neverovatno, ja nikada ne bih došao na skup, ja nemam šta da tražim na skup sa Radulovićem, sa čitavom tom ekipom koja je učestvovala u razaranju Srbije od 2000. godine ili kao što su Dveri išli na protest sa Čedom Jovanovićem. Meni je to suludo da ja stojim pored Čeda Jovanovića. Ja nemam nikakvih dodirnih tačaka sa njim, niti ima potrebe da stojim. Ako hoću da protestujem protiv vas, ja znam sa kim ću protestovati. Protestovat ću sa ljudima koji su istog ideološkog opredeljenja kao ja. Ja nemam šta da tražim sa njima. Niti oni da mi daju njihove glasove. I ono što je meni bilo najtragičnije u čitavoj toj priči oko Dveri, čitao si i moju knjigu, mnogi su je pročitali, kada sam opisao jednostavno stvari... Jedno od zaista dobrih knjiga, moram priznam, tako detaljno opisani neki događaji gde sam i ja lično učestvovao i tačno znam od duše šta se zbilo dešavalo. Neverovatno. Jer iskreno nisam je niti filovao bilo kako, nego sam jednostavno napisao istinu. I sad može nekome da se svidi, da se ne svidi, ali to je istina. I Dveri su imale
bukvalno sve organizacije desničarske na šaci. Mogli su da naprave stvarno da su htjeli jednu ozbiljnu priču u koju bi uključili sve organizacije. Ne, oni su uvek imali neke zabašurene njihove leve priče, uvek su ulazili u neke dilove, uvek su imali neke mutne radnje. I na kraju je došlo do toga da oni ne pozovu, na primjer, ja i ne žalim što nas nisu pozvali, nego čisto hoću da objasnim situaciju. Znači, njima je bliži Čeda Jovanović i Pajtić i Radulović koji će pozvati svoje glasače da glasaju za njih, nego da su pozvali nas i ne znam još par tih organizacija patriotskih da idemo zajedno na izbore. Znači svaka organizacija kao mi vuče par hiljada glasova, znači nema šta da se lažemo. Mi smo išli onda i sa Srpskom radikalnom strankom 2014. godine na izbore i gdje god smo se pojavili, mi ne samo što smo prepoznatljivi, nego u svakom gradu ima ljudi koji nas podržavaju. Boga mi, nagradili ste Šešelja da je previše blizak sa Vučićem, pa ste odustali od Srpske radikalne stranke. Da, pa to je otvoreno bio naš stav. Vidjeli smo da je Šešelj suviše blizak sa Vučićem i dan danas isto to smatram. Naše mišljenje je bilo kada se Šešelj vratio iz Hagade, trebao da krene u jednu čvrstu i jaku priču, ne da osvoji 8%, nego da osvoji 20-30%. Jer ti naravno nisi bio na njegovom dočeku, ali kada je doček bio, osjetila se zaista neka energija koja na protestima nije mogla da se osjeti dugo. I kako je vreme prolazilo, ta energija je nestala. I ponovo Srbija se nalazi u situaciji da se budi energija na protestu Ne davimo Beograd kod komunista i kod levičara. To je najveća opasnost. Jer ja stvarno stojim iza toga da bi ti ljudi koji organizuju te skupove nas streljali. Stojim iza toga. Da, Boga mi, pa da li sad kako, da li će očigledno projekat koji su Amerikanci zamislili, a to je da sve one koji su protiv Vučića objedine u jednu kolonu, neće uspeti, teško da će uspeti, zato što očigledno ljudi gledaju drugačije i imaju iskustvo od tog 5. oktobra 2000. godine. Hoće li se na vas možda dodatno vršiti pritisak da ipak pokleknete pa da se pridružite takvim protestima? Ne verujem da će preko njih, ali imali smo pokušaja preko nekih drugih ljudi koji su nas pozivali, neću imenovati ko. Čudno, tad im niste smetali. Da ste pristali, recimo, da idete na proteste protiv Vučića, vi biste bili, verovatno... Naravno, skinuto bi vam bilo da ste i fašista i da ne zna šta. Pretpostavljam da bi odgovaralo, ali ono što je evidentno da će pokušati određeni broj desničarskih organizacija da se uvuču u neku drugu priču. I to je ono što je evidentno i što mislim da će se razvijati u nekom narednom periodu. U to sam ubeđen, jer ako vide da ta priča ne prolazi, pokušat će da formiraju nešto drugo. Dalje aktivnosti vašeg pokreta, šta ćete raditi? Dalje ide leto, a svi kažu će biti mnogo žestoko leto i uopšte neće biti naivno iz odmora. Pa naravno da neće biti naivno, počinje pre svega sa radom Skupština, gde ćemo pratiti čitav rad i pozicije i opozicije, gde ćemo kao i uvek biti veliki kritičari. Ono do čega smo došli, to je da praktično od političkih opcija koje se nalaze u parlamentu mi ne možemo da računamo ni na kog. Bili smo sa Vojislavom Šešeljem, računali smo na njega kako će on biti ta udarna pesnica srpskog nacionalizma, međutim on je postao nešto sasvim drugo. Tako da smo spali na same sebe, ali ima tu još dosta organizacija i pojedinaca koji zastupaju tu desnu opciju. I vi ste se na internetu žestoko organizovali. Vi imate isto određene portale gde pišete. Danas je lako preko interneta napraviti blog, portal, to je super. Koliko je posjeta? Ima ljudi, dolaze? Pa dolaze ljudi i ono što mene konkretno raduje, to je da u Srbiji postoji, da kažemo, veliki broj simpatizera desne opcije. Međutim, desna opcija sada nema svoje predstavnike. Dveri to nisu, SRS to nije. SNP naši smatram predstavnike srpske desnice i ima veliki broj organizacija koje još deluju na tom polju, ali ono što me posebno raduje je veliki broj mladih ljudi koji trenutno nisu ni u jednoj stranci, koje se organizuju, vidim, često se prave različiti neki mali pokreti, lepe nalepnice, sami izmišljaju plakate i tako. Znači, kada bi se to podiglo na jedan određeni nivo, srpska desnica vrlo brzo bi mogla da dođe i ne samo do parlamenta, nego i da ostvari stvarno jedan ozbiljan rezultat. O tome najbolje govori da se ne samo u čitavom regionu, nego i u čitavoj Evropi dolazi do jačanja desnice, tako da imamo da u Grčkoj postoji Zlatna Zora koja osvaja ne znam koliko procenata, imamo Mađarsku, imamo
Le Penovu stranku u Francuskoj koja se bori sada trenutno da možda neko od njih bude predsjednik, premijer ili ne znam šta već. Hvala vam na ovom gostovanju, evo dođu smo do kraja. Dobro razmislite o svemu o čemu smo razgovarali. Jutarnji program kreće, upravo je koleginica Danijela Perović sela na svoje mesto i očekuje želju da se kamere tamo prebace. Meni ostaje samo da vam kažem sve od svoj Ljuboš Vlada Đukanović. Budite im pozdravljeni, ostanite obavezno uz Kopernikus televiziju, gledamo se sutra.